Poštovani gledalci, dobar dan. Evo i 13. Ne mora da bude da je Baksuz dan, čak deluje kao da je relativno miran dan, ali posle njega dođe 14. A tog 14. dakle sutra, bi trebalo da se u Nišu održi konstitutivna sednica Skupštine grada i Niš bi trebalo da dobije lokalnu vlast. Teoretski to bi moglo i da se desi. Praktično to je gotovo nemoguće. U razgovoru danas u ovih 15 minuta bit će sa vama Bojan Avramović, predsednik gradskog odbora Nove Srbije u Nišu. Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Šta se dešava danas? Ništa. Napolje je ovako prilično vruće. Sutra je konstitutivna sednica. Čekajte, to što je ništa, to vidim da se sprema i kiša, znači nešto se zbiva napolju, ali unutra je iza zidova, verovatno se nešto radi. Pa ja nemam informacije da neko nešto radi, ako radi na onaj način na koji to pokušavaju svi da nešto tajno nešto dogovaraju ili šta, kako, gde, onda vidjet ćemo eventualno rezultate toga rada sutra. Ali ono što je realno je da s obzirom da znam koliko je posla tu dogovoriti i ako postoji najbolja volja između samo dva učesnika ili dve partije ili dva čoveka dogovoriti sve ovo što bi mi trebali sutra da izglasamo, bojim se da sad više nema vremena i da svi ovi razgovori su vođeni više taktički nego tehnički. Sad se pominju platforme, valjda su ljudi učestvovali na izborima, pa imali predizborne programe, pa su neki drugi ljudi za to glasali, sad samo treba da ukrste svoje predizborne programe i da imaju nešto što je prihvatljivo za tu neku skupštinsku većinu i da naprave jedan zajednički taj program koji će sprovoditi u naredne 4 godine. Vidim da sad tek prave programe, platforme, govore o transparentnosti, a transparentnosti nigde nema. Izgleda da sam ja jedan od retkih u Nišu koji bez opterećenja priča o svemu ovom i priča sve što zna, pa i sad imam prilike da gostujem malo više na medijima, jer niko drugi neće. Sad, da li sam ja baš verovatno sam legitiman, jer odbornike Nova Srbija u Skupštini ima, ali mislim da su mnogo bolji sagovornici oni koji neće da pričaju i koji su prestali da daju izjave dok ne formiraju gradsku vlast. Ajde da odmah kažemo toliko o prvom tom nekom njihovom postulatu koji provejava u javnosti, a to je transparentnost. Znači, ajde da pričamo o transparentnosti, a mislimo da se onako dogovaramo tamo negde po budžacima i ćoškovima, kao da sad, ja ne znam, su otkrili formulu za hladnu fisiju, pa moraju da sačekaju dok ne prođe to u Zavodu za patentiranje, pa da onda objave sve to. Radi se znači o stvarima koje svi mi u Nišu znamo, radi se o zahtevima koje svaki građanin koji je malo gledao televiziju će shvatiti da šta ko tu hoće, šta bi kome najviše odgovaralo, i sad ulazimo u probleme jer počinje malo da se meša i Beograd i nekakva kadrovska personalna rešenja po strankama su promenjene i došli smo u neku poziciju da nije moglo da se dogovori. Dobro, ajde da vidimo prvo ko šta hoće. Demokrate hoće da imaju gradonačelnika, ali ne znaju kog iz svojih redova. Iako tvrde da znaju. Pa ja ne bih sad pričao kao politički analitičar. I ne bih pominjao, znači, svi vidimo ko šta hoće i neće. A verujte mi da ja mislim da ako neko zna u Nišu ko šta hoće, voleo bi da dođe, znači šta svi rade ovde i kakva je priča u stvari. Ko šta sve hoće. Da, i ja bih voleo da dođe i da kaže, pa da i mi svi ovako znamo. Ne znam, kad ih mi pitamo, oni svi kažu da hoće ostvare program. Pa da, gde su ti programi? Gde su ti programi? Evo, da nismo mi nastupali posebno Nova Srbija u Panteleju Crvenom krstu, ja ne vidok ni jednu lokalnu kampanju. Ste vi imali prilike kao građani Niša da čujete nešto? Ne, idemo Toma, Boris, idemo Republičko, hajde neka naprave te platforme i programe, pa neka dogovori. Ja se bojim samo da
je to nešto što sam pričao 10 godina zadnjih, da Niš je u ovakvoj situaciji zbog nas samih Nišlija, jer smo mi prvo krivi, pa nam je onda kriv Beograd i ceo ostali svet što smo pali na ove niske grane. Najveća nam je krivica nas Nišlija, što se sećamo boljih dana da se ne sećamo, i ovo bi nam bilo dobro. Prvo smo mi krivi, a evo vidite razloge. Vidite razloge, znači, da se vratimo i u prošli mandat i u pretprošli mandat, vidjet ćete da u toj našoj skupštini grada su ljudi koji ne bi trebali da budu tu, čije ljudske karakteristike omalovažavaju taj dom, jer svaki posao čine ljudi, pa i ovaj. Da su vam ti ljudi u bilo kom drugom biznisu, i taj biznis bi nazivali onom pogrdnom reči kojom se naziva politika. Znači, politika je jedna lepa disciplina, postoje pravila u politici, pisana i nepisana, kao i u svakom poslu, postoji dobra praksa, kao i u svakom poslu. Da se samo tih nekoliko pravila ispoštuje, vrlo brzo bi stvari bile rešene. Ovi izbori će, između ostalog, biti pamćeni i po primeru upravo vaše stranke, i to ovde u gradu Nišu. Vi ste u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom. Jesmo, nastupali smo zajedno na izborima u koaliciji. U većini mesta. Koliko puta ste zajedno nastupali u pregovorima o glavnoj koaliciji? Pazite, mi smo se dogovorili, znači, to je usmeni dogovor bio, da naše interese zastupa čovek koga smo mi podržali za mesto gradonačelnika, gospodin Zoran Perišić, i on je to radio. Ja sam bio zadovoljen kako je to funkcionisalo, jer ispalo je da je vrlo bitan sastav biračkog tima svake koalicije i stranke. Kod je to neka funkcija biti član biračkog, ovog pregovaračkog tima. Tamo nije bilo bitno, nekima je bilo bitno tamo u Srpskoj naprednoj stranci, da oni budu ti koji će da budu u timu, evo, nema problema, neka bude i Pokret socijalista nosilac pregovora, što se nas tiče, nema nikakvih problema, ako se dogovori ono što treba da se dogovori. Znači, ako mi podržavamo, imamo kandidata za gradonačelnika, mi insistiramo da on bude gradonačelnik. Ali tu postoji jedna druga stvar. Ne može ni taj gradonačelnik da naš kandidat koga smo mi podržali, da tu podršku deli dalje. Dakle, mislite direktno na Zorana Perišića? Pa da, ili bilo koga druga, da, naravno. Znači, mi smo njega podržali, ukoliko se dogovara neko drugi za gradonačelnika, mi smo mi dali to u nasledno pravo. Znači, da neko može sad tu podršku koju ima od nas, da sad on, ajde, sad ćemo mi svi zajedno da podržimo nekog trećeg. Dobro, ali u gradu je više nego jasno da socijalisti traže funkciju gradonačelnika ukoliko bi bili u koaliciji sa vama. Šta ćete na kraju da urade? Pa evo, ja da vam kažem, ja sam mišljenja da socijalisti u stvari ne traže funkciju gradonačelnika, oni samo, što bi rekli naši ljudi, tvrde pazar. Pa evo da vam kažem, njihov strateški cilj je mesto predsednika skupštine. Imaju strateškog partnera u URS-u i to je sve legitimno. A sve je ovo cela priča, ta taktička, znate, držat ćemo do zadnjeg dana, tražim iz gradonačelnika, pa onda ćemo da damo vama, ali zato će sve ostalo da vam pokupimo. Gde je tu program, gde je tu, šta je cela priča? Na kraju krajeva voleo bih da oni daju gradonačelnika, da ga vidimo da stane na crtu. Podržat ćemo, nije problem. Ako se tako dogovorimo, znači između koalicije, podržat ćemo, ali ja mislim da nije ta priča i meni je muka od tih taktičkih igri i vođenja politike koja je upropastila ovaj grad potpuno, jer to nije politika. Politika je da mi završimo što pre posao efikasno, da krenemo da rešavamo svaki problem, pa i ovaj da rešavamo efikasno. E kako se rešava ovaj problem, tako ćemo sve ostale probleme sutra da rešavamo. Ali karakteristično je opet to da je predsednik Skupštine, aktualni predsednik Skupštine grada, socijalista Milo Ilić, a da se upravo on pominje kao mogući kandidat, ili kako vi kažete, kandidat koji tvrdi Pazar. I da je upravo on zakazao konstitutivnu sednicu za sutra. Pa ne, on mora da zakaže, zato što je to po zakonu. Nije to njegova dobra volja bila. On je zakazao, znači, u zakonskom roku. Znači, sve je to sve u redu, ništa sporno tu ne postoji. Znači, sutra će da se verifikuju mandati i izabere rukovodstvo ukoliko ima skupštinske većine, ukoliko ne imamo još mesec dana da ga izaberemo. Znači, ništa nije izašlo iz procedure i tu ne možemo mi da prebacimo, znači, ne samo Mile Ilić, bilo ko drugi da je bio tu, on bi radio tako.
čovek, on to radi po zakonu. I ja mislim da je sutra i zadnji dan za konstituisanje, jer i tu postoji neki rok od dana objavljivanja izbora. Nebitno u zakonskom je roku, ali mislim da, s obzirom da ja imam komunikaciju, za razliku od mojih koalicijnih partnera, odlično i sa demokratskom strankom i sa svim drugim strankama, ja ne vidim da je napravljena takva većina da bi sutra moglo da se izabere rukovodstvo. A ukoliko se to napravi popodne i večeras, poštovaćemo naravno. Ukoliko to bude naša koalicija napravila, tim bolje. Ja, ali postoji li bilo kakav realan znak da bi to moglo da bude gotovo večeras? Pa pazite, vidite da oni ćute, ajde sad. Ja stvarno ne mogu da znam šta se dešava, niti želim da znam na takav način. Neka ljudi urade onako kako misle. Legitimno je sve to što se radi. Niko ne kaže da je to nešto pogrešno. Svaka stranka bira svoj način i nastupa i pregovora i to mi moramo da generalno poštujemo. Ja samo kažem, ajde da vidimo malo ta transparentnost. Ja upoređujem ponašanje i priču. Samo tu. Inače, sve to što se radi u redu je, naravno da imaju pravo SPS i URS da sklope strateško partnerstvo. Naravno da imamo pravo i mi sa SNS-om i eventualno DSS-om da sklopimo, znači, strateško partnerstvo i da kažemo, evo i mi imamo 21. I šta ćemo onda? Hoćemo široku koaliciju, ajde. Evo, vi ste 21, mi smo 21. A ja samo se vraćam korak unazad. Ljudi, nemojte da se ponašate matematički, dajte da vidimo šta ćemo da radimo. Dajte da vidimo šta to donosi, dajte da vidimo da li je to promena. Dajte da vidimo da li je to bilo dobro. Ili nije bilo dobro, do sada. Ali kakvu promenu očekujete ako se od tri stranke dve ne menje? Da vam kažem nešto, i tu je odgovor... A uzgred, mislim, ne menjaju se ni ljudi u vrhu. Pa dati odgovor, pazite, to su rekli građani Niša i može meni neko da se sviđa ili ne sviđa. Građani Niša su rekli to što su rekli na izborima, mi smo imali zamerke. Vidim da nikog to nije nešto preterano brinulo. Da mi vodimo neki krstaški rat, lično ja i moja stranka, i Dejan Rajičić ide odavde, nema vajde, mi smo probali, naša savest je mirna, a rezultati su proglašeni i te stranke su dobile toliko. Verovatno da je narod gledao, cenio, kako je procenio, tako će biti. Ja nisam taj koji će da osporava volju naroda, a realno volja naroda je da te stranke u Nišu, znači da je ovakav raspored snaga, i mi kao to priznamo, kao takvu činjenicu moramo to da priznamo. I na kraju će biti po staroj da narod uvek zaslužuje vlast kakvu ima. Pa ne, tako je uvek bilo, da vam kažem. Ovog puta postoji mogućnost da to bude vlast 5 od 6 stranaka u gradskom parlamentu. Da vam kažem nešto, preračunajte, nemojte da kažete 5, kažete tačno 5 lista. Dobro, 5 lista. A broj stranaka ćemo da vidimo, ne znam, ja ne mogu da prebrojim, ja više ne znam ni koliko je stranaka tu. Jer može to da radi? Pa ne znam. Ne znam, ja mislim da se sve to u redu da bude, dok ono... Do prve krivine? Ne, dok u pregovorima, ajdemo, svi idemo u vlast, dok ne krenu da vidimo ko će šta da radi tu. Tog trenutka kad dođe... To se kaže ko će šta da uzme. Pa, da uzme... A mislim, koju vrstu odgovornosti da uzme? Naravno, naravno, da vam kažem nešto, kasnije ili pre neko će... Znate, sve prođe. Ja stvarno se ježim od ljudi koji, ono, ajmo danas da otmimo, da napravimo, poljemo vola za kilo mesa, što se radilo u Nišu, svaki dan smo hrali po jedno. Ajmo i sad smo prekrcali nekako, pa ponovo ćemo nešto da prebacujemo iz šupljeg u prazno, doćemo do kraja. Doćemo do kraja, a onda će najviše da stradaju oni od onih koji su imali ovaj pozitivan rezultat. Znači, najviše će da se sudi i da budu pod tim pritiskom javnosti oni koji su napredovali, koji su pobedili, koji prave strateška partnerstva i ucenjuju dve velike stranke koje, ne znam iz kog razloga, ne žele da još uvek i popričaju između sebe, a ja ću da se trudim da napravimo komunikaciju i da pričam. Ne da napravimo vlast, ja samo kažem da ne valja da ne pričaju. Komunikacija mora da postoji. Ako su mogli da pričaju u Beogradu, najveća opoziciona stranka i predsednik države, i to javno sada da kažu, ja ne razumem zašto ne bi pričali dve najveće stranke i dve najveće liste u Nišu o tome
da li je neko korektan, nekorektan, da li imaju problema, nije problem, neka napravi demokratska stranka sa ovom koalicijom SPS-URS. Ali demokratska... A to bi onda bilo svi. Ne, kažem, neka oni naprave, ne mi da A, uđemo. Da, ovo... neka, ne, uopšte nije bitno. Znači, oni će da budu odgovorni za to što budu uradili. E sad, u okviru SPS-a imate još dve stranke, na našoj listi imate četiri stranke, i DS ima na listi dve, tri, koliko su tamo. Kako će to sve da se upakuje i da svi budu malo nezadovoljni? Ja ne znam. Ja znam samo da Nova Srbija neće da ulazi u priče gde će imati odgovornost, a neće imati uticaj. Neće imati uticaj i ja mislim da kod nas je prosto. Mi smo najjednostavnija stranka. I kod nas nema ni te neke zadnje namere i mi sve što pričamo, pričamo javno i uopšte nas nije briga ko je u društvu, da li neko prisluškuje, šta ima da se pazi da me prisluškuje, kao ja sve kažem na televiziji pa čuje se o sve. I što mislim i gledam da se tako i ponašam. Da stavimo tačku na ovu priču, sutra je konstitutivna sednica Skupštine, dakle po svemu sudeći. Ja za sada nemam informacije, mogu da kažem da nisam baš toliko neobavešten. Da je neko odmako toliko u pregovorima da bi mogao da sutra krene u formiranje barem tog dela vlasti, jer niko neće da uđe u izbor predsednika Skupštine dok ne definiše sve ostale elemente. Može li se sada imati predstava o tome kad bi sve moglo ugledati? Pa morat će da bude gotovo u sledećih 30 dana. Znači, nisu to tako dugački rokovi kao republički, on je 3 meseca. Svi oni koji se nadaju da onako šacuju šta se dešava u Beogradu pa da prepisuju od Beograda ovde, nažalost, morat će i nešto sami da urade, jer Beograd može da se i septembra republička vlada napravi i većina u Skupštini, a mi moramo do 15. jula. Tako da nešto ćemo morati ovog puta da uradimo i sami. Hvala vam veliko, poštovani gledalci, a na nama ostaje da sutra gledamo prvo da li će se desiti čudo pa da Niš sutra dobije gradsku vlast, ili ćemo na osnovu onoga što bi se moglo događati, moći lakše da zaključimo koliko je daleko sredina jula. A ne bih ja žurio, ne bih ja žurio baš toliko sa tom gradskom vlasti. Tako, zašto? Pa nije mesec dana neki predugačak rok. Mesec dana, ako će navrat na nos da se napravi sutra nešto, bolje da ga ne traje. Ja, šta to može da se desi? Ajde da produžimo emisiju. Šta to može da se desi bitno? Da li će Mile biti gradonačelnik, ili će biti Perišić, ili će biti Ćirković ili Simonov, ili to se tu negde vrti, iza toga sledi podela kolača, ili mislite da će stvarno neko da priča o programima? Ne, ja vam kažem da bolje da se na te nane dogovori sve, znači da jasno postoji dogovor, siguran sam da do danas ništa nije dogovarano, nego da se uđe u neke priče, ajde da sad ovo nadođem ti, i onda sutra, znate, ovaj prevario ovog, ovaj prevario ovog, ovaj obećao odavde, a poučen tim našim ponašanjem i iskustvom u Nišu u toj politici, ako bi se to sutra napravilo, ja ne znam dokle bi trajalo. Tako da, dajte da vidimo prvo kakvu promenu možemo, a cilj Nove Srbije je da što više promeni u odnosu na ovo stanje koliko je moguće. Nažalost, ograđeni smo, narod nas je ogradio svojim glasanjem i mi igramo na tom nekom malom prostoru. Meni je žao što vrlo malo ima igrača u Nišu koji vide ceo pregled igre i terena, svako to igra na nekoj svojoj poziciji, ali se nadam da ćemo uspeti da donesemo dovoljno promene koje je stvarno neophodna gradu Nišu. Neka bude tu i URS, ali neće URS tako lako raditi ako smo mi sa njim. E šta mislite, ja ću da ćutim? Ja ću da im pustim ove tendere? Ja ću da... Opet mi produžavate emisiju. Sve stranke pozicije i opozicije postigle su jednog trenutka dogovor o jednoj stvari i u toku noći je to okrenuto potezom prsta iz Beograda. Kako očekujete da neko veruje da ćete vi i ostali koji budete pažljivo, dobronamerno sve to pratili i koji ćete ukazivati na greške imati efekta time što ćete sve to vidjeti?
Pa da vam ga... Pazite, Nova Srbija imala je jednog odbornika u Skupštini grada. Kad su me pitali i šta je sve uradila za 4 godine. Medijski. Znači, ne bi mi mogli to da radimo, da nemamo i ljude koji to prate i, znači, i nekakvu organizaciju iza toga. Nije meni padalo s neba ništa. Znači, ljudi, analize, sve rađene. I kod Vinčeta, i kod Hale, kod budžeta, kod Južnog toka, kod svega toga, sve smo to pokrenuli iz jedne male stranke koja se zove Nova Srbija. Odlično. I šta I se sa jednim promenilo? odbornikom. I šta se promenilo? Pa pazite, ugovor sa Vinčetom je stopiran. Ovo je, evo, moram da kažem da na isti način je rađen i Montenegro Airlines, ali je bolji, barem nam vrši neki posao. Kad dođemo tamo, moraće da ide tender. Tu nema šanse da na tenderu imaće pravo JAT i bilo koja druga agencija da učestvuje, pa ćemo da vidimo da li ćemo uspeti da dobijemo letove direktno iz Niša ili ćemo da presedemo u Crnoj Gori. Može i Montenegro Airlines da ostane ako je najbolji ponuđač, ali uvešćemo ga u zakon. A mnogo više informacije ćemo da imamo i verujte mi da nikom nije prijetno da sluša to na televiziji, eventualno sutra. Jednostavno nećemo da dozvolimo da se neke stvari rade, barem u onom delu gde smo mi odgovorni. To jeste promena. Jeste promena, a verujte mi i moraće da se menja i u celoj Srbiji. Neće nas da puste. Vi znate da ja nekad nisam bio nešto mnogo za Evropsku uniju. A sad vam kažem, kao građanin Niša, da je Evropska unija je spas za grad Niš. Jer jedino oni mogu da doskoče ovima gore u Beogradu. Sad već moramo stvarno stavimo tačku, poštovani gledalci. Dakle, videli ste i čuli podosta onoga što ste verovatno i sami znali. Mi ćemo sutra dobiti ili nećemo, verovatno nećemo dobiti novu gradsku vlast u Nišu, a kad budemo dobili tu novu gradsku vlast, svi su izgledi da će nam glavni posao biti da je ne damo da radi ono što ne treba da radi, što će reći da ona kakva god bila baš hoće da radi kako ne treba da radi. Hajde da se ne ljutimo, hajde da se smejemo, tako je lakše. Imamo pred sobom dobrih mjesec dana, bar do 15. jula, pa posle vidjet ćemo. Prijetno.